Priča o devojčici sa pegicama ga je vinula među mlade pisce za decu. Donela mu je i nagradu Politikinog zabavnika za knjigu godine za decu za mlade. Sa nama je Dana, saautor knjige Ja sam Akiko, Stefan Mitić, Tić mi. Zdravo. Zdravo. Reci mi, da li si očekivao da će se o knjizi ovoliko pričati? Pa, iskreno i nisam baš očekivao. Sad kao da je pišem sa nekim unapred spremljenim načinom kako će to sve da bude, ali stvarno je super i mene više fasciniraju sad te neke priče i neke slučajnosti i koincidencije koje se javljaju vezane za Kiko, kao recimo poslednje u Australiji, Milena Ilišević, koja je radila lekturu za Kiko, evo puta je pozdravljam, i u njenoj firmi na kompjuteru je kao bila neka žena Kiko i kao ja ću da nju da upoznam, i kao poklonio je knjigu i onda se ispostavi da je njen muž u stvari se zove Marcel. I to je onako neka fenomenalna koincidencija čak tamo u Australiji da su junaci za Kiko u stvari, eto, postoje u stvarnosti. Ko je Kiko i zašto si se odlučio da glavnoj junakinji daš japansko ime? Pa to je neki način da se distanciraš od sebe, ja mislim. Kad meni je bilo interesantno da, eto, sednem i pišem u ženskom licu kao neka vrsta anime i onda da cela ta priča bude na kraju susret sa animusom. Mislim, to se u tom procesu i čitanju ne vidi, to je neka pozadinska priča, a u stvari se sve vreme samo igram. I sad pitam se da li uopšte i treba da postoje pisci, zato što i mi u realnosti u običnim razgovorima možemo da nađemo neke priče koje su mnogo fascinantnije od priče koje ćemo, na recimo, ja ili bilo ko drugi da izmisli. I eto, moja drugarica mi je ispričala jednu priču i eto, i dalje mi je onako kao zakucana. Klizala je, bilo je klizalište prazno i onda se kliza i kaže, ja se klizam i pošto on stop se smeje i kao nasmejana je. I u jednom momentu zvonio je telefon i kaže, ja se javljam i ne može da se javi zato što je se zamrzao osmeh. I onda je morala da ide u prvu pomoć da je odmrznuo osmeh. Tako da sve ove priče, to je mnogo bolja priča od Akiko. I to je, eto. Ali dobro, Akiko je opet nešto na velike. Šta li se, mislim, kažem da postoji tako neke stvari koje su, ono, koje se dešavaju mimo nas. U planu je i izrada crtanog filma na osnovu ove knjige. Pa možeš nešto da nam otkriješ o tome. Pa taj projekat je zaokružen, skroz. Zamišljam ga projekat kao disko kuglu. Zaokružen i predat je sad, ako prođe, to je kratkometražni crtani film. Vojin Vasović se potpisuje kao producent, a reditelj je Damir Romanov iz Pančeva. Tako da držimo ključke da prođe i to je ono vezano za crtanje. Nemaš nešto novo kada bi to trebalo da izađe, da li će? Pa ne znam, mislim u narednim mesecima treba da stignu rezultati. Ja sam zadovoljan kako sve to prošlo i posle, ono, vidjet ćemo. Pre Akiko si radio, to jest izdao knjigu poezije Uvatile me lutke i to si prilagodio osobama sa oštećenim sluhom. Kako je tekao taj projekat? Kako si došao na tu ideju s obzirom na to da opet završio si fakultet sporta, a s druge strane sada si baš u umetnosti, pišeš knjige za decu? Pa to je, stalno kažem, kao završio sam fakultet i ono, da bih naučio da plivam, da bih ušao u književne vode, to je kao ono. E sad, ne znam, ja imam tu neku svešćicu koja se spominje u Akiko isto, gde su kao spisak ideja koje bi trebalo da se ostvari. Taj projekat, mislim, projekat je mnogo ružna reč, ali to da se poezija prevede na znakovni jezik je bio mnogo zanimljivo bilo i krenulo je sasvim spontano, kao što sve lepe stvari krenu spontano i onda su to bila. Prvo je bio taj spot i onda su krenula druženja po Srbiji. Radili smo onaj spot za pesmu Drame imaju prednost. Radili smo ulični performans u Nišu. Tako da je to super, baš super prošlo. Jel planiraš još nešto da kažem na... U planu? U tom smislu ne. To je kao zaokružena priča, da kažem. A trenutno radim na scenariju za Dečije beogradsko proleće koje će sad biti u aprilu. To je ono velika čast za mene da se tu sad igram na bini i tu je hor Čarolija, pa ćemo malo da hrčemo. Junak će biti s Pavaroti i tako, valjda će da bude zanimljivo. Baš mi je izazovno tako da se otisnem u neke druge predele koje mi su mi skroz nepoznati.
ko radi sve na tom projektu, koliko dece je uključeno u to? Pa to je već godinama unazad se radi, Minja Subota je vodio konstantno. Sad, prošle godine je Ršum pisao scenariju, zato to je bukvalno da se uklope svi ovi poznati pevači i glumci koji izvode dečije pesme. I onda sam ja samo tu pozvan kao da ukombinujem da to sve lepo izgleda, valjda će da izgleda lepo. Kako je u današnjem vremenu novih tehnologija, društvenih mreža, biti zapravo pisac za decu? Kako ih pridobiti? Kako si uspeo da pridobiješ decu? Pa pojma, ne mislim da spontanošću najviše. Uh-huh. I to je neko sporazumevanje na nivou bića i ljudskosti, ne znam. Meni su mi fascinantni klici i bliski su mi po tome, recimo, evo moj drug Ogi, on tako ima 4 godine. To je, mislim da je pisac Makuja, ne znam kako se zvaše, u jednom intervju rekao, kaže, pričao sam sa jednim likom koji koristi psihodelične droge i kao ja ga pitan kako je to, kaže, to je isto kao da doručkuješ sa 4-godišnjakom. Znači, na tom nekom nivou. I ja recimo ovih nešto si igram i on kao kaže, pogledaj. I on kaže, pa ako ne vidiš, to je kutija. Ili uzme onu ključavnicu i ono uopšte ne liči na fotoaparat, ali ima kao ono, ima rupicu i onda ide tako i slika nas. I to su te neke dečiji pogled na svet koji mi je fascinantan. Ili klinci, recimo, imam kučence samo jeda i onda ga on mazi i onda kao da ga gricni i on kaže, Hana, nemoj da mu jedeš, neću poslije imati čime da te mazim. I tu vidiš koliko ima ljudskosti u stvari njima dok vremenom ne odrastu i malo ne promene ugao na, i pogled na sve. Tako da mi je mnogo interesantno da radim s njima. Nije mi strano i to da čitam poeziju po pubovima ili gde god, ali nekako sam se najviše pronašao da radim s njima i super je. Jeste, ove tehnologije su dosta doprinjele da svi globalno izgubimo koncentraciju, ali moramo da se trudimo da je nekako zadržimo. Ima li na književnim večerima dece, koliko je to njima drži pažnju da dođu da slušaju recitovanje? Pa ja se trudim da to ne bude klasično recitovanje. Ako žele da čitaju, onda će da uzmu kući knjigu da čitaju, a inače ja radim više interaktivno sa njima. Izvlačimo neke puškice, radimo zagonetke i svašta nešto, da njima bude interesantno i meni. Tako ono što i meni nije interesantno, da vjerojatno neće i njima. I ono to mnogo brzo prođe kad uđemo u taj neki odnos. Kakve su reakcije dece? Da li traže da pišeš još nešto novo, da... Pa super su, mislim, stižu meni dosta poruka, još ne mogu ni da popratim i ono, klinici pišu i pismene zadatke na fakultetima, isto rade Akiku, ušle u mnogim školama kao izborne lektire, to su sve onako lepe stvari koje su stigle veoma brzo. Tako da ništa drugo ne mogu nego da budem zadovoljan i da ako još neka Akiku se pojavi da je napišem. Nemam sad tu neku, kako da kažem, tenziju ili nešto da moram. Ništa nije moranje. Sve što je suprotno od moranja je lepo. Je li u planu neka nova knjiga možda? Pa da završim scenariju sad za Leontinu, sa Joškinom ćemo vjerojatno da radimo isto neke, neke zvrkove, kako da kažem, i imam 2 rukopisa u nastajanju, tako da. Sad je pitanje da li su u nastajanju ili u nestajanju, to je sad pitanje. A rukopisi govore o čemu i kada bi... Pa ponovo, ja mislim, jedna je neozbiljnija, ali je teža tema. Jedan radni naslov je Podzemaljac, a druga je isto priča o devojčici kojoj raste drvo iz leđa. I ono te psihološke varijacije na temu. Koji su najzanimljiviji komentari, to jest kakvi su komentari dece, kako prihvataju Akiko, kako reaguju? Pa sad, na nedavno održanom festivalu Medijana u Nišu, to je super festival, 2 dana traje, i tu okupe se svi dečji pisci. I onda idemo po školama, u oficirskom domu, ima ono celodnevni program. Ja i Uroš Petrović smo išli u dečji klinički centar isto. I onda organizatorka Milica Vučković je palo joj na pamet da klinci na osnovu fotografija pisaca daju komentare. I onda su, dobili smo svi kao kovertu sa ovim komentarima i baš su super, evo mogli da pročitam neki od najzanimljivijih. Kaže, izgledaš kao da jedeš nevidljiv sendvič. Ovaj čovjek izgleda kao zaštitnik okoline. I ovaj dobar, podsjeća me na glumca iz Mi smo dobre komšije, Sima, onaj debeli. To je dobro.
ne liči mi baš na pisca, izgleda kao da ima milion subscribera. Zanimljivo. I ovaj, dobar, čao, Kiko, dlakav si. Tako da je super. Lepo. Šta pisanje znači tebi i kako si se pronašao u tome? Pa, moji bliski prijatelji, evo, jedna dvojica se bave se, prave maske, drugi pravi kapije, druga dvojica se bave mulerajem i sređuju, uređuju interijer, tako da pisanje za mene je isto neka vrsta uređivanja interijera, ali onog u sebi, da kažem. Tako da mi, ja u suštini i uopšte ne razgovaram sad, kao, evo sad s tobom razgovaram, pa kao nešto filozofska pitanja i kao mi nešto tu mudrujemo. U stvari ja u privatnom životu i sa njim pričam ono totalne neke nebuloze i pošalice, a pisanje je ono ostavljen za sebe kao neki vid vidovnjaštva, kako da kažem. Imaš li neku poruku za mlade, za čitaoce? Pa nemam neku specijalnu poruku. U suštini, eto, ja u detinjstvu sam bio okružen ljudima koji su stvarno ono, inteligentni, slušali su drugima o kolekciju rap muzike, pa su onda non stop pravili eto te neke ono, skateboard, pa onda oni prave celu onu konstrukciju. U detinjstvu su takođe bili majstori koji su pravili kuću. I onda mene od uvek to fasciniralo, to neko stvaranje. I onda ja sam, kao da sam sve vreme znao da su meni krije to nešto da treba ja da iskažem. Sad, to, pošto to nije bilo fizičkog oblika da napravimo skateboard ili da napravim kuću, pisanje je nekako skroz lebdeće, nekako lebdeći pojam. I onda, evo, drago mi je što je to neko isplivalo iz mene i onda sam shvatio da je u stvari to to. A to je, shvatiš kad u neku ruku, kad izađe iz fioke i drugi ljudi prihvate, i onda se uspostavi ta neka vrsta komunikacije između tebe kao autora i onog koji čita ili šta god. A kako drugi autori reaguju na tvoje delo? Jel imaš neke reakcije kolega koji isto pišu za decu? Pa komentari su pozitivni u suštini, ne znam, ovi negativni nisam još sreo s njima ili mi ne žele da kažu. Mislim, ima podeljena su mišljenja svakako kritička, ali u suštini ja više volim da se družim sa slikarima jer su mi nekako mnogo bliži, a poeziju i pisanje više vidim kao sliku. Eto, Šiljanu dok slika, on njemu dolaze rečenice, a meni ja dok pišem, meni dolaze slike koje ono kao gledam da ostvarim i eto, urednik Zoran Penevski iz Lagune, to pamtim kad sam bio, kaže, uopšte nisu uvek iko potrebne ilustracije zato što je slikovita. Tako da ja razmislim da u slici i onda i u crtanom filmu je onda sad lagano da radim i zanimljivo mi je da radim jer su za mene to sve neke slike koje treba kao da ukomponuješ. I onda tu, eto, čak i muzika prisutna dok sam pisao Kiko, slušao sam jednu te istu numeru iz filma In the Mood for Love. I tako da mislim da si osjeća taj neki tok, tok dok je nastajala Kiko. I sad čekam, u suštini ja sam ti rekao da imam u pripremi dva rukopisa, ali kao da čekam da ponovo naiđe to da odjednom izađe neka nova knjiga. I da sve ostalo bacim u kantu i onda te slažem ovde u intervju da će da se zove Podzemaljac, u stvari neće. Hvala puno. Hvala tebi. Gledali ste emisiju 15 minuta, a ja sam Bojan Antić.